Pokaži. I ja. Ovo se zalepio. Vidite kako su slatke. I male. Kažite malu. Neće. Evo. Danas ćemo snimati pet stvari koje mazimo kod škole. Koje još pa što? A ja sam sajda, ja imam zakon. Stara luda koju obično lajkujte za ovaj, lajkujte brzo, stavi i ti lajk da se vidi. Lajkujte brzo ovaj video, što brže to bolje. Čuo sam da ste me puno pozdravljivi svi, moji pratici, a pozdrav za... Elenu Panarac, moju drugaricu, iz škole. Da, Ivona je bolesna. I ja sam bolesna. I mi smo bolesni. I ja sam bolesna. Nas troje smo svi bolesni. Ali ipak snimamo video, ajde, mislim. Neće da prođe bolest kroz kameru. Zato hoće, onda bi se svi razboleli. Da, ovak mi to ovaj video. Ajmo da krenemo. Krećemo sa prvim delom. Krećemo sa prvim delom. Ivona! Vreme za školu! Ajde! Ustajanje! Ajde danas brzo! Dan. Nije škola danas. Jeste, danas je ponedeljak. Moraš da ustaješ da bi se probudila, ajde! Brzo, za 5 minuta da si bila spremna. Dolazim za 5 minuta da te proverim da si ustala, brzo! Ivona, spremi ranac! Ode ranac! Mačkice, gde mi je patika? Nego ti gde su mačke, nego brzo! Brzo, oblači se za školu, školski bus je već stigo! Recimo da malo će se sačeka! Moj, ne mora da čeka! Navuci tvoj težak ranac i jede brzo! Samo da se zaobujem! Nema vremena! Ne možeš da kasniš na čas, upisat će te! A onda ako bude dobila puno neopravdanje, onda ćeš dobiti škjeca. Vuci tvoj težak ranac i idi u školu, brzo! Dobro, deco, imamo danas da radimo test. Da radimo test iz narodne tradicije. Dobro, učiteljice. Ivona. Da?
ajde kreni da radiš doma, da radiš test, brzo. Evo, evo. Kad ću poštare počne? 20 minuta kasnije. Deco, predajte testove. Samo da se potpišem. Izvolite. Hvala. Da vidimo. Ivona, zove mi sutra, kaže svojoj mami, nek mi dođeš sutra u školu. Zašto? Da joj kažem nešto. A, da bi pogledala u školu? Ne, nego da pogledam tvoje testove, tvoje neučenje. A domaći, jesi uradio? Ne, nisam. Požuri, brzo, imaš još samo malo vremena. Moram da uradim. Jao, imam da učim ovu glupu biologiju, imam da učim za test, jao, ne, neću ja da učim, neću da spavam. Učenje, imaš sutra test. Jo, znači tako mi se ne uči ova glupa geografija. Znači imamo da učimo pola knjige. Na učenje, brzo čitaj pa ćeš zapamtiti. E, mama, ne volje mi tu nešto pričaš kao za telefon što mi stalo pričaš kao da ću da oslepim, ne znam ni ja. Ne, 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 telefon ti se ukida. Molim, možemo da mi ukineš? Ne bi valjda. O, da bi. Mama! Okej, okay, onda, ako neću da ti uzim telefon, onda uči. Evo, učim. Evo, evo, sad ćemo da vidimo. Treća oblast, geografije. 5 minuta kasnije. Matija! Učenje! Vidi koliko sati! Matija, još malo moraš u krevet. Pa koliko ima sati? 9! Uveče! O, pa da, moram da ustanem u 5 sati, pošto idem u školu. Kako mi se ne ide u ovu grupu školu? Mama, je mogu da idem u školu? Ne može, imaš test sutra. Dobro. A imaš i domaćini, domaćini si završio. Bože me saču! Granice i veličine... Bože, pa ti ne znaš ti da čitaš skoro. Pa što nikad mislim školu? Koju još mali školu? Glupa knjiga. Glupe ove se stvari za učenje. O penica. Zdravo svima. Nadam se da vam se dopao video. Ivona je otišla da se presvuče. Nadam se da vam se ovo dopao. I obavezno ga lajkujte. I to je bilo sve od nas. Vidimo se u sljedećem videu. Znamo da je kratak, ali mnogo smo se potrudili. Ćao svima i hvala svima što nas gledate. Ćao! Thank you.